Dragi moji, dobrodošli mi na kanal, ja sam Ana. Ovo je važno otvaranje, jer otvaramo karte i pričamo o znakovima koji se nađu na putu za neke znakove, astroznakove. I ovog trenutka sada otvaram karte i vi razmišljate o mesecu, o suncu, o Merkuru, o Veneri, o Marsu, odnosno razmišljajte o partneru, o porodici, o domu, o kontaktima, o ljubavi, o emocijama, o novcu, o karijeri, šta god da vam padne na pamet ovog trenutka sada. Šta god da vam padne na pamet, razmišljajte, a mi radimo otvaranje u grupama i ne znam šta se mogu kao znak i podznak da vidim i kom znaku i podznaku je ovo namenjeno, jer ovo su karte, karte ispričaju priču u toku moje priče, promene 1001 oblik i na kraju donesu zaključak. Na kraju donesu zaključak. Po grupama radim, naravno, pričamo negde o vašim aspektima ovog trenutka. Sada ne znam kako ću da nastavim video, već znate da sam nekada u nedomici. I eto, ovo je neko generalno otvaranje i pratite šta će biti. Učestvujte, razmišljajte o svim mogućim trenucima, momentima koji su možda i predmet neke vaše brige. Evo, upravo je karta brige izašla, nervoze, tenzije, sukoba, nedumica, nesnoća. Da, razmišljajte o nekim nesnoćima koje možete da razrešite baš sada u ovom trenutku. I naravno, tu su još jedne karte koje su vrlo interesantne i mogu vam dati odgovor na pitanje. Ja ću svaku ponaosob izvući za grupice koje budem radila. Ovo je prva karta, prva grupa. Druga. I ne, četiri grupe ću. Treće, nove su mi kartice i neće da se odvajaju tek tako. Navikavamo se jedni na druge. One se navikavaju na mene i ja se navikavam na njih, ali ih poštujem. Mnogo su mi važne, bitne. I pričaju mi priču, to mi je najbitnije. I zato je taj odnos sa kartama mnogo bitan. Jer karte osete kada ih ne volite, kada ih forsirate. One vam i došapnu nešto što neko protumači, neko ne želi da tumači. Evo četiri grupice. Da vidimo. Određujte se prema ovim grupama, odnosno prema ovim izgledama ovih novih karata. Nisu nove, mislim, nove sam sada ih koristim, ali su to karte koje su interesantne. Namerno neću pričati šta koja znači, jednostavno se usmerite na izgled karte. 1, 2, 3, 4. Ću se stvarno potruditi da ne porušim oko sebe situaciju i ne napravim neki haos. Četvrta, treća, druga i prva grupa. Prva grupa. Ajmo ovako. Mesec, sunce, pa dalje, Merkur, Venerica i Mars. Prva grupa. Strah. Strah da se ne upustite i da se ne prepustite u nekoj situaciji kojoj niste vični ili sumnjate da možete da izvučete
ne deblji kraj, nego da izvučete pouku koristi i da izvučete nešto dobro iz te situacije. Ta nesigurnost i sumnja donosi da kada se previše zadržavate u jednom položaju, to je položaj stajati na ledu koji je tanak, a ne znamo da je led tanak, upravo je to poruka ove karte, to donosi i neku opasnost ili neku situaciju koja može biti potencijalno opasna za nas. Vi koji ste izabrali ovu prvu grupu, obratite pažnju na sve što je tipa završetaka, kraja, preseka stanja. Morate se odrediti, morate odrediti situaciju i nema potrebe da vi čekate da se nešto vama desi, da čekate događaj da se desi, nego da reagujete. Ova karta, nemate sumnje, nemate nikakvu sumnju i gubitak vere, nepoverenje, nesigurnost, sumnja, ali sumnja u svoje sposobnosti može samo da vas vrati korak unazad. Nemate vremena da čekate i ne znate u stvari šta je ispod vas. Kakva je to energija koja vas pokreće i koliko vi još snage imate. Prva karta je karta meseca, a mesec je upravo pokazan ovom kartom koja simbolizuje planinu, brdo, a brdo je blokada i prepreka, to je tradicionalno tumačenje. Ali ovdje se upravo reflektuje ovaj odnos da pre nego što nešto završite, dobro razmislite koje su vaše obaveze, koje su vaše dužnosti, koje su nečije obaveze i nečije dužnosti. Nemojte preuzimati previše tereta na sebe. Nemojte uzimati previše tuđeg tereta na sebe, pre bih to tako rekla. Jer brdo daje blokadu, a ova karta možda negdje ukaže, pazite kako trošite energiju i koliko nekome nešto dajete i koliko se vi dajete. Da li će ta osoba vama reći hvala, da li ćete dobiti neku zahvalnicu, nije pitanje zahvalnice i nije pitanje pohvale. Negde vama treba vaša pohvala, vaše priznanje, vaš osjećaj da se osjetite dobro u vašoj koži. A kad kažem u vašoj koži, to je karta meseca, mesec je kako se vi osjetite emotivno. Teskoba, strah od izloženosti. Možda se osjetite u strahu kako će neko reagovati na vašu promjenu. Možda se plašite da saopštite neku odluku i neku vest nekome koga vi cenite, ko vam je bitan. Možda se plašite odbijanja barijere. Možda imate strah kakav će ishod u nečega biti. Ali ta sumnja i oklevanje upravo daje da potiču stvari od nedostatka vere. Možda su vašu veru u sebe poljuljali ljudi koji su vas blokirali, stali na putu, podmetali, pravili blokade i prepreke. Možda je sve trenutno blokirano, zaleđeno, ali to ne znači da će to trajati stalno, neprestano, da će se to odvijati u tom ciklusu. Jer 8 je ciklus. 8, ovdje vidim i broj 8, ali broj 3. Broj 3 je broj širenja, broj ekspanzije, broj prilika, broj šanse. Otvorite se za novu priliku. Idemo na sunce. A sunce je ova karta miševe. Da, možda vam neko ne želi baš dobitak, ne želi profit, ne želi karijerni napredak, ne želi da se pomaknete, želi da ostanete u nekom čekanju, stagnaciji, u nekoj zoni nekomfora, a ta zona nekomfora je nesigurnost. Najgore je kada smo nesigurni i koliko god svi pričali o nekom privlačenju, o pozitivnom stavu, lako je pričati iz fotelje, ja to često kažem, iz udobne fotelje o pozitivnom stavu, ali budite u mojoj situaciji, to je vaša poruka. Jer ako se vi suočavate sa nekim miniranjem, sa nekim podrivanjem reputacije, sa nekim nečim avanturama, nelojalnostima raznih vrsta, podmetačinama, kako ostati čvrsto na tlu ako je teren klizav? Sad malo proširujem priču, jer mi karta 5 znači i marifetluk i sukob i svađa i negde sunce je simbol, ovdje simbol, sunce je autoritet, šef, glavni otac, suprug, partner, ljubavnik, neko koga, od koga vi zavisite, neko ko odlučuje, neko ko, vaš ego na kraju krajeva, poljuljan ego, da, to se može desiti. Neko vam konstantnim
prigovaranjem može vas dovesti stvarno u sumnju da vi posumnjate šta se to sa vama dešava. Ne dozvolite da vam prigovaraju, to je iz određenog interesa, a interes im je da vam je nanesu štetu. Da vas oštete, da vam možda i oštete reputaciju. Možda ste vi sada u jednom vrlo izazovnom trenutku kada je u pitanju vaša situacija, reputacija, status, da je vrlo klizav teren, da se borite sa tuđim tračevima, tuđim percepcijama vas i da se borite da dokažete ko ste. Ova planina kaže ostani čvrst u tvom stavu. Da, ovo je podznak, što god da ste podznak. Ovdje je škorpija, ovdje je transformacija, ovo je papir, ovo je dokument. Pa za sve je potrebno dokument, dokaz i vi ćete imati dokaza na pretek. Kako god da se okrene, obratite se nekome ko je iz prošlosti, ko vama duguje uslugu i koga ste vi zadužili, a ta osoba će to nekako i osjetiti. Ovo je karta završetaka ciklusa, ovo je karta, obratite pažnju na papire. Papir daje vama neko samopouzdanje, šta god da i kakav god da je vrsta papira. Merkur, kontakt i komunikacija, bliski. Da, dobro, može da bude malo tračeva i laži, upravo ta obstrukcija iz tračeva i laži, jer to su i miševi, ali pazite na vaše kontakte, čuvajte vaše kontakte, pazite kako se izražavate, šta mislite, odnosno ne izražavajte baš sve što mislite, a recite ono što, imam utisak da će vas neko posmatrati, da će vas ispitivati, da će istraživati, da će pokušati da dopre do vas na jedan vrlo nizak podmukao, zmijski način, lukav način, nije lukav, nego jedan zloban, da. Budite oprezni, pritajite se, saslušajte ljude u okruženju, bolje i nemati kontakt, nego imati kontakt sa svakakvim svetom. Venera. Sada je Venera, sada je ljubav. Da, to malo nesamopouzdanja nadomesti jedna Venera, a lepota, ljubomora, zavist. Lepota, ljubomora, zavist. Vidite kako ide sled događaja. Pa lepotu, naravno, da prati ljubomora i zavist i pakost. Da, možda ste vi nekome konkurencija. Možda vas stvarno neko gleda toliko kao konkurencija da vi toga niste ni svesni, da vi to uopšte ne percepirate, da vi to ne vidite. Ali pazite, vodite računa o nekim situacijama i nekim akcijama koje ste radili u prošlosti. Dobro, izvagajte i razmislite o vašim emocijima. Nema potrebe za nekim naglim ispadima i nema potrebe da nešto zadržavate u sebi i da pokušavate da održite nešto što je neodrživo, što je možda gotovo. Ovo je karta pojava novih osoba koje moraju da dokažu svoju vernost i svoju čestitost. I karta Marsa, i ovo je također jedna ljubavna karta, je Mars. Možda ćete tražiti savjet astrologa, savjet nekoga ko gleda u karte. Ovo je karta zodijaka. Sve što je na karti, na onom astro krugu, svaki astro znak, svaki horoskopski znak je ovdje i igri. Ali evo, škorpije, jarčevi, negde na kraju, pa možda i blizanci ovdje će dominirati, odnosno njihove situacije. Naravno, podrazumavam tu i podznake. Tako da, odložite akciju, verujte ljubav, nema razloga da sumnjate i nemojte dozvoliti da svačije mišljenje negde poljulja i vašu sigurnost, i da vodite računa što se tiče posla i obaveza, i sve što je nešto obaveza, dug, rešavajte, ali imat ćete sigurno pomoć osobe koja je dugo sa vama, koja vas prati, koja vam je verna, koja vam je sigurna, a usput ćete saznavati ko nije za vas. I to tako ide u krug. Ovo bi bila grupica broj 1. Grupa 2. Mjesec. Sunce. Idemo dalje. Podznak. Merkur. Venera. Mars.
Da, vi iz druge grupe, trgovina, razmena, možda razmena, situacija koja zahteva rukovođenje, upravljanje. Vi jeste svesni svoje snage, svoje sposobnosti, svoje moći i svog uticaja na druge osobe. Doslovno karta kaže upravljati, voditi, trgovati, razmenjivati. Trgovina je širok pojam. Trgovati, ali trgovati, mi možemo da trgujemo kada nas konkurencije, oni preko puta nas priznaju. Budite oprezni. Nemojte se voditi nekim osjećanjima, pokušajte da se izdignete iznad neke situacije, naročito ako neko pokušava da igra na kartu sa osjećanjem, da igra na kartu izazivanja nekih vaših emocija, da, na jeftine trikove obratite pažnju. Vi ćete verovatno korigovati vaše ponašanje, verovatno ćete vi nešto korigovati, na to utiču drugi oko vas. Vaša senzitivnost, osjećajnost, mir mora ovdje da bude malo smanjena ili dovedena na minimum, da neko ne bi zlopotrebio ove karta svesnosti o samom sebi, postati svesan svojih moći i snaga. Jer ova karta upravo pokazuje, vi, dragi moji, koji iz druge grupe, pokazuje osobu koja plovi, da li je iznad neke vode ili je u vazduhu i okružena je voda i vazduh. Ona je u belom, a ovo je karta i osjećajnosti, ovo je karta i intuicije, i vizionarstva, i deljenja, i ovo je karta moći privlačenja. Da. Nemojte privlačiti neozbiljne ljude, nemojte dozvoliti da se mnogi na vas oslanjaju koji nemaju ozbiljne namere ili koriste vašu stečenu reputaciju da bi se neki način okoristili. Nemojte dozvoliti da troše neke vaše kredite. I zato ćete vi korigovati ponašanje, korekcija ponašanja u skladu sa dešavanjima oko vas. Mesec. Mesec je upravo karta vaših emocija, ovo je karta radosnosti, to je dete, to je pas, devojčica koja juri neke leptire, ovo je karta mladosti. Pa dobro, možda će kroz jedan period neiskustva, sticanja znanja, edukacije, upravo biti ta korekcija vašeg ponašanja. Odnosno, imat ćete priliku i da steknete možda osobu koja će vam pomoći da se izdignete iz neke situacije i da ne uđete u neki problem, u neke nerazjašnjene odnose, da ne budete uvučeni u neke zamke, jer Merkur je planeta znanja. Ovo je i sveznalica. To je karta koja kaže da učit ćete i ovo može da bude negde konflikt interesa, želja da se vi negde dokažete, prikažete, pokažete, a sa druge strane je želja za samoćom, a ta samoća podrazumeva analiziranje nekih rezultata i situacija kroz koje ste prolazili. Ove karte i utjecaj vaše dece, vaših bliskih, na vaše razmišljanje utiču vaši bliski, vi obratite pažnju da slušajte mišljenje, pa nije bitno da li je neko stariji ili mlađi od vas, bitno je koliko je iskustveno sa vama, koliko je negde sinhronizovan sa vama. Karta sunca, karta autoriteta, statusa, profesije, važnosti, imidža je karta ovog ovdje oblaka, samogen autoritet. Pa to mogu da povežem sa ovim mesecem, jer mesec je kolebanje. Kolebanja, vi biste čas tamo, čas vamo, čas biste probali jedno, čas biste, vi biste na pet mjesta da budete poput ovog deteta. Ali ne može. Ne može, ali ja vas sad i razumijem, zato što karta Neptuna je karta nesigurnosti. Pa vama, onaj ko treba da vam pruži sigurnost, ne daje sigurnost. I gdje, u kom pravcu vi da se usmerite. Pa izbjegnite ove oblake. Sačekajte da ovi oblaci prođu, da se nešto vremenski raščisti. Sačekajte i korigujte
nešto. Nemojte, korigujte nešto što se tiče nekih vaših navika. Verovatno ćete korigovati navike, menjati okruženje. Ovo je i nejasan autoritet. Autoritet koji glumi autoritet u stvari nije autoritet. Možda ova dečija duša u vama prepoznaje neku glumu i negde ova munja ovde kaže iznenadna spoznaja, ali možda se i neko oda sa svojim ponašanjem i sa svojim netradicionalnim ponašanjem, sa svim čudnim, ishitranim, naglim, sa svojim hirovima, možda u vama pobudi sumnju da li je to autoritet, da li se tome treba prikloniti, da li toj osobi treba verovati. Podznak. Da, kuća, dom, stabilnost, da bi sve to zadržali, vama treba stabilnost, dom, podrška bliskih. Možda ćete vi iz ove druge grupe malo više razmišljati, na vaše razmišljanje će uticati deca, bliski, potrebe da se još više, da nađete negde sigurnost i zaštitu u vašem domu. Da, naći ćete je sigurno, možda je ovo i neka selitba i preokret, ali budite razumni, raspolažite sa informacijama koje su tačne. Ova je karta dobrodošlica, ova je karta ulaska u neki novi period, ali taj period podrazumeva period sumnje, nesigurnosti, dokazivanja, da, možda za potrebe drugih nemojte pristajati na neke kompromise, a ova vaša naivnost, čuvajte se da neko ne zloupotrebi i da to ne iskoristi kao neku vašu prednost, da preuzme neku prednost, da preuzme neku premoć. Naročito ako imate neki sukob interesa i konflikt nekih interesa i naročito ako je u pitanju neki posao, pazite se, imate konkurenciju, konkurencija deluje malo divlje i deluje malo nefer. Merkur. Merkur, kad sam kod Merkura, pa i ovo dete je Merkur, Merkur je radoznalost, a ovo je karta ispitivanja, samo ispitivanja, pa to samo ispitivanje i kontakti sa novim ljudima i poznavanje novih vas vodi ka ispunjenju, ka dobitku, ka profitu, ka benefitu, ali i ova je karta koja kaže sresti osobu od uticaja, imati osobu koja će vas zaštititi. Obratite pažnju na osobu koja ne govori mnogo, na osobu koja je možda daleko, koja vam se sporadično javi ili vam se ne javi, čudljiva je, čudnog je ponašanja. Obratite pažnju na takvu osobu. Možda takve osobe imaju veći značaj od onih koji galame, koji se busaju, koji se lažno predstavljaju, koji grme i sevaju. U stvari iza toga ne stoji apsolutno ništa. Venera, ljubav, ponuda. Možda iz neke vaše, nekog vašeg preispitivanja vi spoznate ko je iskren na emotivnom planu. Ovo je pojava ljubavnih ponuda. Da ne kažem jednu ponudu, ali sigurno više. I ovo je moguće da bude neko preko posla. Ova je karta koja kaže je afera na poslu, može da te vodi u neki problem, obrati pažnju na sve što je afera, a vezano je za posao, vezano je za nešto što je onako eksponirano i izloženo. Ova je karta i da možda neki vaš autoritet ili ko se predstavlja autoritet ima skrivene namere i zato pazite sa ponašanjem, nemojte davati skriveno, odnosno nemojte davati lažnu nadu nekome ko ne znate u stvari kako može da deluje, koji može vrlo čudno da reaguje i da protumači vaše ponašanje koje je iskreno i detinje, ali da protumači ribe Neptun pogrešno i da donese pogrešan zaključak. Pazite da vas to ne uvuče u problem. I Mars istina. A istina se uvijek otkrije. Ovo je karta puta, ovo je karta izlaska. I svi putevi vode ka porodici, miru, stabilnosti, sigurnosti. Možda planirate put, možda neko namerava da dođe do vas. Svakako, možda planirate da kupite neki posed i nekretninu. U tome će trebati ulogu da odigra neko ko
ima veze sa nekim vremenom, sa nekom daljinom, sa možda nekom stagnacijom i nekim nerešenim odnosima. Pazite na taksi, na poreze, nešto što je tog tipa. Ne obećavajte ono što ne možete da ispunite, to bi bio savjet. A ovo je karta ljubavi sa osobom koja može da vam doprinese vašem statusu i položaju. Pa zašto ne biste iskoristili priliku, ali oprez, oprez, nemojte davati nadu nekome ko vaše, tu, naše ponašanje stvarno može loše da protumači, da ne kažem pogrešno, i da vi imate potrebu posle da se objašnjavate. Eto, to bi bila grupica broj 2. Ajmo grupa broj 3. Iznenadne promene. Velike promjene pod vreme da se možda probudite. Mjesec, sunce, dva signifikatora, vrlo neobično. Ovo je karta Merkura, ovo je karta Venere i ovo je karta Marsa. Da, ove munje i ovo sevanje i ova crvena boja se jako lepo slaže sa ovom crvenom, strast. Da, ukazuje na neka brza dešavanja, neku nepripremljenost vama iz treće grupe, na nešto što je otkrivanje, reveal, otkriti nešto, razotkriti. Može to da bude i otkriti istinu, može da bude neku istinu koja će vas šokirati, nešto što je privremena kriza, privremeno rustanje, privremena stagnacija, privremeno stati, zastati. Ali zbog više sile, to nije onaj klizavi teren gdje vi nesigurno tumarate i razmišljate gdje ćete, nego je ovo element šoka, element, ovo je karta iznenade spozna, ovo je karta koja može da znači i neko iznenađenje koje vas može toliko ostaviti bez daha, doslovno. Ovo je karta moći, ovo je karta iznenade spozna, ovo je karta pomeranje koje izaziva veliko pomeranje svima oko vas. Ovo je najzad dugo očekivani uvid, istina, saznanje, spoznaje. Ovo je karta nešto ćete toliko protresti da ćeš se probuditi. Ovo je karta šokova, iznenađenja, jer doslovno karta označava i šok, iznenađenje, ali ne bi vas na taj način pripremala, jer ovo je karta, morate da saznaš nešto i da se suočiš sa nekom situacijom. Mesec, a mesec je predstavljen ovim signifikatorom, a signifikator je šta drugo nego muškarac. Možda ćete vi suočavati sebe sa nekim emocijama koje su potisnute, koje se otkrivaju, i možda ćete saznati nešto u vezi vašeg partnera što vam neće biti prijetno, ili u vezi generalno vaših odnosa. Možda će to biti neka vaša emocija koja je duboko zatapana. Pokušavam da nađem reč. Potisnuta u vama. Možda ćete u ovom šoku, u ovom nevoljnom otkrivanju saznati nešto što će vas osvestiti, probuditi, što će vas uzdrmati, što će vas dovesti do take spoznaje. Ne mislim negativne. Nekada su te spoznaje dobre da nas osveste i spreče nas od nekog delovanja i nekih nemilih dešavanja koje su namenjene nama. Možda ćete saznati ko radi vama protiv vas, ko radi za vas, ko je taj ko vam remeti sudbinu, ko vas strese. Da, ovo je karta koja može da označava i prokletstvo. Sad je to malo zvuči grubo kada kažem, ali je karta gdje se vi osjetite prozvanim. Zašto vi to sad spoznajete, saznajete? Bolje bi bilo da ste bili u miru, da ništa ne znate. I to je ono, kada neko kaže prokletstvo, imati neki dar, jer kada znate nešto, bolje je onima koji nešto ne zna. I to tako ćete se vi osjećati. Bolje je da ja nešto ne znam, zašto sam baš to morala sada da saznam? Zašto je ta spoznaja morala sada da me snađe? Možda je to spoznaja vaših odnosa i da će doneti veliku promjenu u vašim odnosima. Sunce je u opozit. Ovdje je sunce u ovoj ženi. Sunce je u autoritetu. Da, sunce je autoritet, sunce je naredba. Ovdje je
negde da vaš odnos je došao u neku ili situaciju, ili je takav ili je ovakav, nema sredine, nema trećeg. Istina da saznajete nešto što je možda vezano za vašeg partnera, za vašeg glavnog, za vašu bitnu osobu u životu, za vašeg autoriteta, možda je to vaš šef, možda je to u pitanju i vaš status. Ovo je, ako je u poslovnom smislu, menjanje statusa, odnosno promjena statusa bitnih ljudi oko vas i veliko iznenađenje bitnim osobama. Mnoge sigurne stolice koje su bile, pa nisu više sigurne, prilično je klizav teren, jer ova munja uvek ukazuje iznenađenje, šok kome nego vašim šefovima. Promjene šefova, možda ćete menjati šefove, a šefovi su se toliko zaigrali, toliko opustili, toliko su sigurni u svoju poziciju, da ne kažem stolicu, da će doživjeti jedan veliki prevrat, da će doživjeti jedno buđenje, ali nemojte vi da budete deo tog buđenja, jer to nije vaš problem, nije vaša situacija. Da, ovo je spoznaja vaših odnosa, u kom pravcu vaš odnos mora da ide u budućnosti. Ova sidra, ova karta, sidra je karta stabilnosti, pa posle sidra, posle tog, posle te munje, posle spoznaje, posle nekog groma, posle neke buke, galame, najzad znate da se neka situacija privodi kraju ili nešto se rešava. Ova karta može da označava i stabilizaciju, ova karta raka, rak, vodolija, da, rak, vodolija, škorpija, blizanci. Svašta nešto ovdje može da bude u igri, naglašavam podznake. Ovo je karta koja označava smirivanje situacije, ali mora da bude, da dođe do nekog varničenja. Varnice su nekada i znak da mora da dođe nešto do rasprave. Da bi se neko smirenje postiglo, neki kompromis i dogovor, i mora da dođe malo do varničenja i do rasprave. Tako da se pripremite na neku vrstu rasprave i raščišćavanja odnosa koji vas je dugo mučio, i vaša potisnuta osjećanja najzad će isplivati i potisnuta osjećanja drugih ljudi će najzad isplivati. Merkur. Merkur je ovdje prikazan lisicama, to su odnosi. Pa dobro, lisica je ovdje i karta lične promocije, karta novog posla, nove prilike. Pa možda ćete vi spoznati da je u nečijem odlasku vaša prilika za napredak, ili da je u nečijem odlasku vaša prilika za ličnu promociju, odnosno da se vi negdje otisnete u neke vode koje su vaše vode, gdje vi negdje gospodarite situacijom. Ova karta je i prevara na putu. Pazite se, dragi moji, kada ste na putu, kada ste u nekim prelascima, kada pazite se neiskrenih prijatelja i neiskrenih savjetnika i neiskrenih u smislu onih koji negdje predstavljaju sebe poput ovog čovjeka, ovom modelu, dotarani, fini, u suštini to nisu, u suštini su vrlo prljavi. Lisice namirisati opasnost, ovo je karta neiskrenih odnosa i ovo je karta poturanja nekih papira i dokumenta. I spornost koja je vezana za neke papire i dokumenta. Također može da nagoveštava komplikacije u odnosima. Čuvajte se odnosa gdje vi ne gospodarite, gdje vi trebate da date neko mišljenje. Da, može neko da provocira vaše mišljenje, isprovocira u stvari vaše razmišljanje i da na taj način pokušava da stekne neku prednost i da sazna nešto kompromitujuće ili važno o vama. Budite oprezni u narednom periodu. I Venera. Venera je ovaj jahač vesti, novosti, dobit ćete vesti, iznenada koje će vas i tekako šokirati, možda od vaše ljubavi, možda od osobe koja je daleko, možda od osobe na koju ste zaboravili, možda od osobe koja nije zaboravila vas. Ova je karta najava promjene u odnosima, pojava ljubavi koja, odnosno ljubavnika, ponude koja će vas i tekako šokirati, iznenaditi, ostaviti bez daha i doneti jednu drugačiju priču, doneti malo da razmislite o vašem odnosu, da razmislite o vašem emotivnom stanju, koliko ste nečega dobili, koliko ste davali. Ovo je pojava osobe zainteresovane za vas, koja može da ima veze sa nekim poslom i da ima negde veze sa nekim raskidom i da bude sveže
solo osoba, single, sama, da još nešto nije potpuno se razrešila, pojavila se u vašem životu ili se vi pojavili u njenom, ima nameru da vas negde pokrene i da vam predloži nešto. Budite spremni i nemojte samo gledati na neku zamku i prepreku. Čuvajte se bliskih ljudi i čuvajte se kakvu informaciju delite vi drugima o sebi. I karta Marsa, ovo je karta rasprave, upravo to nešto treba raspraviti što nije jasno, da bi se neke stvari usaglasile u vašem životu, da biste utvrdili u kom pravcu ide vaša budućnost. Ovo je karta koja kaže odluči se u kom pravcu imaš i ideš, u kom pravcu vidiš sebe, u kom pravcu treba da kreneš, čega trebaš da se oslobodiš, u šta je tvoj put, šta je tvoj zanos, gde se ti vidiš. Ovo je karta i učenja, edukacije. Ovo je karta sticanje neke diplome, sertifikata, papira, pasoša, put, dokumenta sa kojim vi putujete, bez koga ne možete da putujete. Dragi moji, obratite pažnju, jer ovo je razmena dokumenta, ovo je karta pomoći, ali ovo je karta i brzine. Da, brzine, bit će potrebna brzina, a na to vas je upozorila ova karta koja kaže da ti si taj koji inspirišeš samog sebe, nemoj tražiti inspiraciju u nekom drugome. I to ćeš tek saznati kada ti se pojavi neko ko je nova ljubav ili neko ko ti nudi nešto novo. Pazi se ove komunikacije, nemoj istrčavati, budi oprezan u saobraćaju, budi oprezan u komunikaciji, ali neminovna je promjena u odnosima, a možda i promjena u financijama. Da znate, velika promjena u financijama, grupa broj 3 i najzad grupa broj 4. Grupa broj 4, mjesec, sunce, rast, pokret, Merkur, Venera, ups, bacila sam karticu, ali nisam htjela da je bacim, ona je se sama otvorila, i ovo je Mars. Da, potrebno je, možda se osjetite da stagnirate pred velikom odlukom. Stani, razmisli, stagniraj, čekaj, zamrznuto stanje, ali ne ono zamrznuto stanje sa znacima navoda danger, opasnost, nego zamrznuto stanje, sačekaj, preispitaj se, poslušaj, stop, zastoj u smislu donošenja dobrog i pozitivnog rješenja. Čak i povlačenje u cilju da bi se nešto pozitivno donelo i rešilo ovog trenutka. Bolje zastati i bolje imati sumnje i neko nepoverenje iskazati pred situacijom u kojoj ste, da bi se doneo pravi zaključak i donela neka dugoročna odluka na duge staze. To nepoverenje možda izaziva i neka tajna i nečija tajna i suočavanje sa nekim nečim tajnama. Ali prva karta mjeseca kaže, ovo kartu emocije, ovo je karta rasprave, karta sukoba, konflikta. Pa da, sve što ti izaziva stagnaciju, zastoj, blokadu, povlačenje, nesigurnost, nemir, tenziju, sukob, raspravi, reši. Moraš verbalno da izraziš, mora se izraziti verbalno. Sve što ti zastaje kao nedorečeno, nerešeno, mora se rešiti ne konfliktom. Negde ova karta naznačava samo konflikt, naznačava i nemir, nesigurnost, raspravu, suočavanje sa kritikom drugih. Da, ako vas kritikuju, dobro, možda je ta kritika jednim delom jeste konstruktivna, ali sa druge strane ne znači da ćete vi svaku kritiku prihvatiti i svako mišljenje. Mogu vas kritikovati, ali vi vašu posebnost morate zadržati. Upravo je tu karta koja kaže zamrznutost. Stani, stagniraj,
da bi se povukao, razmislio o svojim akcijama. Sljedeća karta koja mi negde ukazuje na vaše promjene je karta koja mi iz te zamrznutosti, čekanja, nesigurnosti, i možda neko kaže i da ste nešto bezosećeno reagovali, a vi ste reagovali samo zdravorazumski, odnosno reagovali na osnovu činjenica koje se vama ispostavljaju, na osnovu razmene informacija koje vi dobijete. Ovo je karta sunca, ovo je karta prilike i šanse, gde se vi sada kolebate da li prihvatiti nešto ili ne prihvatiti, ali uslov da vi nešto prihvatite ili ne prihvatite je da vi saznate istinu. I ta vaša kritika ka vama da vi nešto previše rezonski razmišljate, zdravorazumski, ili da vi previše kalkulativno nešto radite, pa vi to radite zato što sumnjate u situaciju oko vas, sumnjate ljudi, i ljudi oko vas vama unose nemir da vi i nepoverenje, i prave priliku da vi imate nepoverenje, jer ova je karta osoba koje su preko puta vas, odnosno osoba koje bi trebali da budu autoriteti, kojima biste vi trebali da se vodite. Ova je karta odluke, ova je karta nesigurnosti. Pa ako je siguran onaj koga trebate vi biti siguran, kako vi da budete sigurni? Ali vi ćete biti sigurni tek onda kada saznate tajnu, kada otkrijete neku istinu, kada proučite ove karte diplome učenja, ove karte promjene statusa, ove karta koja vama nagoveštava veliku promjenu i veliki rast, a da ćete se vi kolebati, da ćete vi biti na raskrsnici, da ćete vi biti u razmišljenju hoćete. To je potkrepljeno sa kartom Merkura. Merkur je razmjena informacije. Pa mnogi vas mogu dovesti u zabludu i uneti nemir i negde skrenuti misli, ali vaše misli ipak trebaju da budu negde zasnovane, odnosno vaše zaključice izvedeni na osnovu nekih realnih pokazatelja, a ti su pokazatelji u dokazima. Ovo je karta dokaza, konkretnog dokaza čega? Vaše ljubavi, odnosno da li vas ili vaše ljubavi ili partner očekuje da vi dokažete vašu ljubav, da vi nešto pokažete, prikažete, a ja bih vama rekla, tražite i vi dokaz ljubavi. Ovo može da bude karta ljubave na putu, ljubave na nekoj raskrsnici, ljubave na čekanju. Vaša odluka zahteva dobro razmišljanje i čekanje da li se neke prilike poklapaju. I vaša odluka o ljubavi mora da bude zasnovana na osnovu toga koliko neko vama daje ljubavi. Da li ste vi tu ljubav iskreno dobili? Ne treba da bude ljubav koja podrazumeva neki ovdje kompromis, jer ovo je karta kompromisa, zastoje, čekanja, nesigurnosti. Da, možda ćete vi imati neku nesigurnost i u nesigurnost vam unosi neka prošlost vašeg partnera i neka situacija koja je nerešena i nešto što je tipa tajne, i to je sa potpunim razlogom i sa rezonom. Međutim, ova karta srca vama ukazuje, pa imaš dve prilike, dve šanse, dve opcije da rešiš tvoju situaciju. Divna karta Marsa je sa ovim drvetom, a drvo je rast. Ova karta sresti osobu koja vam može doneti rast i otkriti raznorazne istine i otkriti vaše potencijale. Svi vi koji imate neka zamrznuta osjećanja, sumnju, nedomicu, dajte priliku jednoj osobi koja može da vas otopli i da vam pokaže i drugi pravac. A može to biti i dati priliku sadašnjem partneru da pokaže istinski kako se osjeća. Možda je nespretan, možda glumi, možda je nesiguran, možda ima neke teškoće i strahove. Možda ste i vi razlog tome jer se ne otvarate. Dajte priliku i šansu da ovo drvo dobije ovako lepu krošnju. A drvo u proleći ili drvo u jesen se razlikuje. Ovo je prelepa krošnja, ovo je prilika, ovo je zdravlje, ovo je rast, ovo je dobitak, ovo je karta pustiti i korenje. Pa vaša ljubav se iz jednog privremenog nekog dešavanja i neke nesigurnosti zahteva ozbiljnost, negu. Drvo zahteva i negu i pažnju i posvećenost. Da, vaša ljubav treba da se neguje i zahteva posvećenost. Dragi moji, iz grupe broj 4, a to čekanje. Nekada je čekanje dobro da ne uđete u neku pogrešnu odluku i da vas nečije mišljenje ne odvede u pogrešnom pravcu. Ova je karta
raskrsnica ove karte putovanja, ove karte ljubavi koja čeka da bude otkrivena, ljubavi koja treba gajiti. Dragi moji, to bi bilo sve. Ovo je četiri grupe, četiri otvaranja. Ovo je karta koja označava negde lava, ovo je karta koja označava devicu. Šta bih još rekla? Ovo je vodolija, strelac, da. Eto, to bi bilo to u četiri grupe i vidimo se u nekom drugom videu. Do tada, naravno, zapratite sve moje društvene mreže, pretplatite se na kanal i vidimo se.